I evo, na Jogijev Twitch. Ja ne mogu lepo da snimim i da izvadim ribu. Na Jogijev Twitch je udarila jedna potočarica. Ali ne mogu da snimim i da vadim ribu. U isto vreme ne znam kako ću, pošto sam sam, nema mi gazoka tu. Dići ću je na strunu, pa šta mu Bog da. To je to. Evo, da se malo odmaknem. Evo je ribica. Čekaj da uzmem to pošto. Evo, potočarica koja je uzela Jogijev Twitch od 4 cm u dekoru potočne pastrunke sa sivim leđima. Znači, evo ga Jogijev potpis. Evo jedna lepa potočarica za otvaranje sezone prva koju ćemo da ponesemo. Ima meru, pa ćemo ovu da uzmemo i tako, vidimo se nekom drugom prilikom snimanja. Prijatno, bistro, kolegi.